I pozdrav svima, dobrodošli u 20 kao specijal, jeeej! Koliko je ovo bilo autistično, ljudi, slušaj ovako. Ideja za 20 kao specijal je da smišljamo najbolji timo i najbolji igrače sa Balkana. Razmišljao sam da li da radimo room tour, da vam pogledam šta je tamo, ali sam shvatio da je to jako glupo, tako da ću napravim običan video da je room tour, jer room tour ne bi trebalo da bude kao 20 kao specijal. Nego nešto specifično, nešto posebno, nešto što niko nije odradio, tako da danas pričamo o najboljim igračima sa Balkana. Kada pričam sa Balkana, tu ću da se ograničim malo i reći ću neka bude samo XU zemlje. Znači pričamo o igračima koji bi mogli da formiraju najbolji tim ili recimo najbolje dva tima sa naših prostora i da pričaju srpski jezik. To je srpsko-hrvatski, bosanski, crnogorski, svi zajedno jedan taj isti jezik, ja sam ga nazvao srpskim zato što sam Srbin, ali da kažemo XU jezik. Ele, ovo je jugoslovenski. Šta sam htio da kažem? Da, sad ćemo pričati o tome, ali isto hoću da izostavim dva igrača koja su u Evropi i ostaću u Evropi. To je Perks, koji je najbolji igrač u Evropi, ubedljivo, stojim 1-1 sa time. I Mikix koji igra supporta najbolje na celom Balkanu, ubedljivo, tako da njih dvoje ću da izostavim, oni su deo Evrope, tako da sada krećemo i pričamo o najboljim igračima sa naše regije. Ajmo! Tokom streama pričali smo kao ko su najbolji igrači kada bi ja imao recimo jako dosta para i da mogu da osnovim neku e-sport organizaciju koja bi zapravo dominirala Balkanom i pravila dva tima, da kažem onako sister team, ne znam, kao što su slično bili Virtus Pro i Navi u Rusiji i tako dalje. Došao sam na ideju da kažem ko su najbolji igrači. Po meni, sa dosta igrača sam zapravo pričao i dosta njih se složilo sa mnom. Naravno, tu ćemo da ubacimo i dva kouča koja mislim da su najbolja na našoj regiji, tako da krećemo lagano i naravno prvo krećemo od top lane-a. Neću mnogo sada pričati o samim igračima, već kada ih budem raspodelio u tim, kada budem rekao zašto koji ide u koji tim, pošto ću da napravim dva rostera, pa. Tada ću reći zašto koji je najbolji u tom timu i šta su mane i prednosti tog igrača. Tako da krećemo naravno top lane-a. Prva osoba sigurno profesionalni igrač, igra u Španiji dosta, naravno to je Jopa. Sa druge strane imamo Sakraja, tako da dva ubedljivo najbolje top lanera na našoj regiji. Nisam mogao mnogo da razmišljam, nisam mogao mnogo da mozgam, tako da definitivno najbolje dva top lanera što se tiče područja XU. Zatim imamo jungle, tu sam se zapravo dosta mučio. Mislim da se tu nalaze tri igrača koja su jako blizu. Tu bi naravno stavio prvenstveno sebe, zatim Stefan i Kalu. Nas troje smo jako blizu, tu su samo da kažemo negdje neke sitnice koje nas razlikuju. Naravno jedan veliki faktor tu jeste zapravo iskustvo i ko je koliko sposoban da igra u različitim situacijama. Tako da u tih top 2 bi definitivno stavio prvenstveno sebe, zato što imam mnogo više iskustva od njih. Mnogo više sam se snašao i negdje sam se i više dokazao, tako da kažemo da sam ja prvi. I dosta sam mozgao i odlučio sam da druga osoba zapravo bude Stefan. Zašto Stefan? Zato što ima markice više iskustva, čini mi se od Kalo što se tiče nekih ozbiljnih partija, liga. Tako da, definitivno dva najbolja igrača po meni, a i dosta drugih igrača se složilo na jungle poziciji su Stefan i ja. Fight!
Idemo dalje, mid lane, mislim da mi je tu isto bilo jednostavno, mnogo jednostavno, tu je naravno Lukezi sa jedne strane i sa druge strane Milica Todorović ili Aljoša, dva mid lanera koja su se opet najviše dokazala iz ove regije, naravno posle Perksa i ostalo, tako da Lukezi i Aljoša su mid laneri. Što se tiče AD Carrya, Challenger igrač top 20, sedi mnogo dugo, je bio tamo, malo je opao trenutno, ali verujem da i dalje najbolji, kako se zove ovde, to jeste Nikola Senpai. Opa, pardon, prase. A drugi najbolji AD carry, dosta sam razmišljao. I mislim, zaista mislim da je Prox drugi najbolji AD carry u našoj regiji. Oboje su Srbini, oboje su dolaze iz Srbije. Tu imamo još par opcija. Recimo, Proxy, kako se da, Proxy, on je okej. Ali opet negde kažemo, to su dva najbolja AD carrya po meni, definitivno bi kada bi pravio te timove uzeo i jednog i drugog. Tako da, jedino što nam je ostalo jesu supportovi. Tu je zapravo jako teška situacija, najviše sam se i mozgao oko supporta iz prostog razloga što mislim da nemamo dovoljno dobre supportove. Mislim da je Tacers tu dobar, ali opet da bi mogao i onda bude dosta bolji. Tako da Tacers je sigurno onako prva opcija koju bi ja uzeo kao igrača, iz prostog razloga što ima mnogo iskustva, dosta puta se i on dokazao i da kažemo da ima želju da bude profesionalni igrač i da to već dugo, dugo radi, zaista je mnogo napredovao, jako je dobar igrač i pre svega moj dobar drugar. I druga osoba, po meni tu se lome dva do tri igrača, rekao bi se sigurno da ako su Crocs i Proxy dalje, a ne znam, onda bi sigurno uzimao Kloksa zbog Proxa. A ako ne, tu je možda Vice2K koji ima dosta, dosta potencijala pre, ili Dino, hrvatski support koji je zaista dominirao sezonom 6 i 5, ako se ne varam, bio Challenger jako dugo. Tako da, u zavisnosti u kakvoj je formi, verovatno bi dobilo Crocs ili Dino. Tako da, to su tih 10 najboljih igrača i naravno dva coacha. Što se tiče coacha, mislim da ih nemamo mnogo, imamo samo dva, da kažemo, to jest jednog ostvarenog coacha i jednog sa puno potencijala da eventualno može da bude dobar coach, a to je prvi Matko, ili Fenor koji je bio coach u Turskoj, ima dosta iskustva, sada coachuje tim koji se zove, zaboravio sam, ali prvi su u Grčkoj ligi, Red je nešto tako, ja se izvinjam, ne pratim to toliko najbolje. I imamo sa druge strane Sajna koji ima jako dobar game knowledge, ima, da kažemo, sve ono što treba da ima jedan coach, to je neko iskustvo kao igrač, da zna kako je biti igrač, da ima neku vrstu autoriteta, da je vredan, radan i još najbitnije od svega da zna da analizira gameove, što je zapravo najbolja i najbitnija stvar kod coacha, tako da to je to što se tiče igrača i trenera. A sada da pređemo na pravljenje timova. Ništa, znači tu su tih 10 najboljih igrača, poslagani, zapravo ovde ću da ih stavim, poslagani ovde. Sada pravimo dva tima, znači tim 1, tim 2, kako mislim da bi ti igrači najbolje funkcionisali jedan sa drugim, koji su najbolji rosteri, zašto koji igrač bi trebalo da ide u koji tim i šta je zapravo ono što je najbitnije kada pravite roster. To je neko moje mišljenje zapravo, šta je to bitno kada pravite roster i da razumete kako će taj roster da funkcioniše. Znači, šta mi je danas? Ne vezam. Ono što bi najviše izdvojio prvo, jeste sinergije koje su igrači imali od pre. Sa jedne strane imamo Lukezija i mene, sa druge strane imamo Milicu i Stefana. I to bi stavio da budu core timova, stavio bi, znači, u prvom timu da budemo Lukezi i ja, u drugom timu bi stavio Stefana i Aljušu, iz prostog razloga zbog sinergije i toga koliko je ko igrao sa kim, znači ja bi ostao sa Lukezijem, zbog Vevictisa, evo sada i u Asusu igramo zajedno i jednostavno mnogo dobro funkcionišemo zajedno, mnogo dugo. Sa druge strane, Stefan i Nikola su jako dugo igrali, godinu dana. Stefan i Aljoša su igrali godinu dana zajedno i uigrani su dosta, znaju dobro da igraju jedan oko drugog. Tako da to su korovi ekipe, tim 1 i tim 2.
Što se tiče top lanera, znači krećemo odatak. Imamo s jedne strane Jopu, sa druge strane imamo Sakrea. E sad, Jopa je više onako carry top laner, Jopa je agresivni top laner koji traži da se igra oko od njega. Top laner koji voli da bude pravi carry, da counter pikuje za sebi, da uzme dosta resursa. Sa druge strane imamo Sakrea koji ume to da radi, ali ume da bude i fleksibilan, ovaj kako se zove, to jest ume mnogo dobro da igra tankove, da igra čak nekad i carry, da izvuče tipa hero ili tako nešto. Tako da verujem da Sakrea bi se bolje uklopio sa mnom i Lukezijem, iz prostog razloga što Lukezij je igrač koji voli da igra agresivno, voli da igra oko mida, voli da se trudimo da negde vodimo game oko njega i da uzme dosta resursa. I verujem da bi Jopa i Lukezij mogli da funkcionišu zajedno, definitivno Jopa zna i tankove da igra jako dobro, ali mislim da u ovoj situaciji Sakrea je mnogo bolji da bude deo nas, dok bi Jopu stavio naravno sa Stefanom i Aljošom, iz prostog razloga što Aljoša voli da igra pasivno, može da igra agresivno ako treba, ali ne zahteva da se igra oko njega toliko, već može i da se snađe sa resursima koji ima, naravno on će kasnije kroz game uzimati nevjerojatnu količinu resursa, ali bit će da kažemo carry isto koliko i Jopa, tako da to negde pravi balans kako bi ja pravio između ta dva tima. Zatim, što se tiče AD carry-a, to sam možda prvo treba da napomenem, da bi već stavio Nikolu Senpaija sa Aljošom i Stefanom, baš zbog tog sinergija koji imaju od pre, igrali su godinu dana zajedno, dok bi Proxa stavio sa Lukom i sa mnom, iz prostog razloga što dosta igrača sa kojima sam pričao, kažu da je Prox jako dobar i ima dosta potencijala, međutim da je dosta toksičan i da nije najbolja osoba da kaže da budu u nekom kolektivu i timu, i mislim da to je više zato što je zbog mesta gde se nalazi tim u kome je bio, pošto po meni je on zaista bio ubedljivo najbolji igrač u X25. Verujem da ako bi imao da kažem autoritet, mislim iskusni igrač oko sebe kao što je Sakrea, Lukezij pa i ja, da bi mogao da se smiri, da bi mogao da bude zapravo jako, jako dobar i da se trudi, da napreduje i da se dostigne taj nivo, da ljudi ne bi rekli da je toksičan. Tako da, to je još jedan razlog zašto bi baš stavio Sakrea kod nas, a Jopu kod njih, iz prostog razloga što je Nikola isto nevjerojatno pasivan igrač, on voli da igra pasivno, voli da ne pravi velike plejeve, i da sačeka 30 i neki minut da tada pop outuje, da bude onaj secondary carry, gde se naravno još bolje ukrpa Jopa u njihov tim, zato što će onda Stefan moći da igra dosta oko topa i mida i da igra na toj gornjoj strani mape, da bi kasnije bio secondary ka botu. I osnovne poslednje pozicije jeste support, tu imamo Tacelessa i Kroxa i kažem negde opet, ili Dina naravno. Znači, Tacelessa je sigurna opcija i Tacelessa bi, iako možda već dugo ne igraju zajedno, stavio sigurno sa Nikolom zbog predašnjeg sinergije, ne znam više ne pričam, zbog sinergije koju su imali i zbog toga što se jako, jako dobro poznaju. Mislim da se i Tacelessa dosta razvio kao support igrajući sa Nikolom, baš da bi odgovarao stilu igre Nikole, tako da verujem da Nikola i Tacelessa bi bili definitivno bot lane te ekipe, dok bi u drugoj ekipi Krox naravno zbog Proxa, ili ukoliko, da kažemo, taj odnos nije najsavršeniji i Krox nije najbitniji, ovaj kako se zove, za Proxa, vidio bi da to bude Dino ili Vice2K. Tako da, to je to što se tiče rostera, ostali su još treneri, Sajna i Fenor. Zbog toga nekog potencijala i zbog toga što imamo Sakrea, Lukezij i mene, koji smo uvek volili da radimo Champion Selectove, da pričamo, da koučujemo, ja i Lukezij smo bukvalno bili koučevi u Evictisu. Stavio bi Sajnu sa nama, jer Sajna, kažem, nije ostvaren kouč, ima dosta potencijala, zna i može mnogo da doprinese i sa analizom i Champion Selectom i da postane jako dobar kouč, ali za to treba naravno i neko vreme, dok je Matko i Fenor negde, kažemo, ostvaren kouč, bio u Turskoj, sada kouču još jedan tim,
zaista sam imao dosta uspeha i pošao u generalno timu, ovaj, kako se zove, Aljoša i Stefan, nemaju da kažemo tu neku osobu koja želi da bude onako glavna, već bi tu sigurno Matko uletao kao prava osoba koja bi vodila tu celu stvar. Tako da ljudi, to bi bilo to što se tiče timova, tim 1 i tim 2. To su ti sastavi koje sam ja napravio i koje smatram da su zapravo najbolji na ovom, ovaj, kako se zove, regionu. Tako da, ukoliko imate para ili ste neka kompanija koja ne znam zašto gleda moj klip, a želite da investirate u e-sport, slobodno mi se javite, možemo nešto da sredimo. Šalim se naravno ljudi. Hvala vam puno što ste gledali, nadam se da ste uživali u ovom klipu koji je trajao možda čak i predugo, ali sam se odlučio da napravim nešto ovako, nešto novo, da zapravo kažem ko su najbolji igrači kod nas, kako bi ja napravio te timovi, pre svega da bi ovi timovi, ako bi ikada nastali, definitivno bili dominantni na Balkanu i kidali bi se jedan za drugim, to sam poprilično siguran. Tako da, hvala još jednom što ste gledali, nadam se da ste uživali u klipu, a mi se vidimo u sljedećem. Peace. Can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen.